Zvezde, dobrodošli u Belorusiju, dobrodošli u Minsk, dobrodošli na projekat Minsk World, koji će do 2027. godine imati preko 3 miliona kvadrata, a ovo sve što vidite ispred vas je 700.000 kvadrata, gde već živi i radi oko, ja mislim, 140.000 ljudi. I mi smo ovo izgradili za 2 godine. Danas polažemo kamen temeljac za 3 nove zgrade. Gogen, Roden i Šiškin. Za jedan mali medicinski centar, za jednu školu, za jedno obdanište i za jedno fudbalsko igralište, gde se iskreno nadam da će se roditi neka nova zvezda, možda i zvezdina zvezda. Tako da je moja velika čast što danas mogu, onako kako me je tata učio, da se za zvezdu ne navija, da se zvezda voli, da od srca poželim dobrodošlicu u fudbalskom klubu i da reč dam predsedniku fudbalskog kluba, gospodinu Svetozaru Milija Ivoviću. Čestitam kompaniji Karić ovde u Minsku, kompaniji Dana, na ovako velikom uspehu. Veliko je zadovoljstvo upoznati se sa činjenicom da jedna srpska kompanija ovako uspešno deluje na stranom tržištu. Želim vam da postižete još veće poslovne rezultate, jer to što se radi, gradi, to ostaje trajno onim ljudima koji će ovde sprovoditi svoj život. Nadam se da će uživati u sreći i blagostanju. Što se tiče fudbalskog kluba Crvena zvezda, i nama je čast da se družimo sa uspešnim kompanijama, i zbog toga smo i prihvatili ovaj poziv da u okviru gostovanja u Ligi Evrope obavimo i ovaj svečani čin. Hvala svima. Pošto sve radimo u duhu fudbala i fudbalskog kluba, znamo da je gospodin Dragoljub Bogoljub, čovek koji je kapiten Karić tima, uručujemo mu tradicionalno levo krilo kapitena gospodina Đajića. Šta reći drugo, samo da se zahvalim, hvala vam velika da ste došli, hvala vam velika što ste posetili ovo što mi, Pećanci, radimo i gradimo po svetu. Ovo je jedna od mnogih naših lokacija i projekata u 12 država gde se mi nalazimo. Hoću da vas obradujem, da vam kažem da smo mi jedna od 100 kompanija najvećih danas u svetu i mi na svom polju takođe činimo sve da budemo kao i vi, najbolji, najsposobniji i najjači. Zato 3 puta ura za našu zvezdu! Ura!